ostale znakove, to je ovaj dek, znači radit ćemo se ovaj dek. Rekla sam znak, podznak, mjesec, poslušajte. Ako vam se dopada dek, slobodno možete, recimo ako vas privuče boja deka, možete da odslušate. Što da kažem drugo nego hvala što ste tu i pratite me ako smatrate da dobijete prave informacije, prave poruke, prave smjernice. Vatrena energija. Ova. Prvo ćemo podijeliti signifikatore kao do sad. Evo ih. Ajde da vidimo šta možemo za ovnove da kažemo i za vašu osobu. Ako bude nešto drugo, sigurno ću da kažem. Znači otvaramo polje mogućnosti koje vam se daju ovog mjeseca. Ajde ovnovi da vidimo šta je to što možemo da kažemo za vas. Mislim da je dovoljno. I za vašu osobu, ako bude druga osoba, sigurno ću da kažem. Ovnovi, znak, podznak, mjesec, Venera. Nemojte da špijunirate za vašeg partnera, može da bude zamijenjena energija. Ovnovi, ajde da vidimo. Šta imamo na dnu špila? Aha, rješenje, dobro, odlično, hajde da vidimo. Vi treba da napravite neku, ja bih rekla, neki restart u vaš život između vas i vaše osobe. Vaša osoba je ljuta, pomalo i agresivna. Vi ćete biti između dvije osobe, dragi moji. Ovnovi, da, između dvije osobe. Da, mislim da ovdje predstoji povratak osobe iz prošlosti, a započinjete osoba iz prošlosti želi da se vrati i da se iskupi za nešto što je bilo. Ali ja bih pre rekla da ćete vi dati šansu nekoj novoj osobi i započinjete jedno novo poglavlje. Znači, ovnovi, vama predstoje dve osobe i imate ono u smislu osoba može da bude udaljena od vas, da je sretnete na nekom putu, na nekom druženju, a može za neke da započne konekcije ili već počela putem interneta, tako da na početku može da bude onako da vam bude osoba tajanstvena, ali ovo je negde i sudbina rekla, vreme je da nešto što je bilo toksično po vas i nešto što je bilo loše po vas, kao da jednostavno univerzum vam šalje osobu s kojom ćete baš, ja bih rekla, isceliti dušu. Broj 17, broj 12, jako bitan kontakt, komunikacija. Oni koji očekuju kontakt, komunikaciju, bit će, čak i susret. Tako da, što mogu da kažem na emotivno polje, dragi ovnovi, vama predstoji pokret. Vaša osoba želi da bude s vama, iako je malo ljuta, ali ipak želi vezu, želi stabilnost i želi nešto da se ovdje zna. Reči su nešto ovdje jako bitne. Šta mogu da kažem? Da, osoba želi da imate jednu fazu prijateljstva, kao prvo da budemo prijatelji, pa sve drugo ostalo. Znači, čak za neke vidim da ulaze u nešto ozbiljnije, i rekla bih da, ajde da vidimo samo na kartu knjige šta ćemo da dobijemo. Osoba iz prošlosti ili osoba s kojom nemate kontakt, imat ćete ga, doznajete neke bitne stvari za vašu osobu, da dobijate informacije za vašu osobu, da imate kartu ključa, znači čak za neke mogu da kažem da donosite odluku da vi i vaša osoba, recimo bitne odluke, ja bih tako rekla, za ovnove na emotivnom polju, bitne odluke, i ja uopšte ne sumnjam da ćete vi izabrati ono pravo što je.
Da, čak za neke možda trudnoća, proširenje porodice s vašom osobom, da, pokret, ovnovi, šta da vam poželim nego srećno, znači vrijeme kada ćete, da vidimo samo koja polja vam se otvaraju, znači dodatna polja s vašom osobom, vidim jedno, znači ovnovi ja mogu da kažem vrijeme odluke, vrijeme preokreta. Sad, daj Bože da bude sve to u pozitivnom smjeru, mada vidim da je. Neki će od vas dati šansu osobi iz prošlosti, kontakt, komunikacije, ukoliko rekla sam da se ne ponavljam, bit će. Ajde da vidimo koja polja vam se otvaraju. Da, putovanja, transakcije, broj 3. Pripazite na neke agresivne ljude, znači izbjegavajte svađe. Broj 11, koja polja vam se otvaraju. Da, nove pozitivne promjene u vaš život ulaze tokom sljedećeg mjeseca. Hajde da vidimo što kažu ove karte za moje drage ovnove. Vaskrsenje, tako da to bi bilo sve za moje ovnove i mogu da poželim srećno. Ono što mogu drugo da kažem, da su ovo promjene koje i bitne odluke za moje ovnove na emotivnom polju. Da, novi period, novi ciklus. Idemo dalje. Idemo na naše lavove. Znači, dešavanje na emotivnom polju. Samo da izvadim ovu karticu, nije iz ovog deka. I, kao što znate, savjet. I otvaramo koje mogućnosti, šta vam se otvara u sljedeći mjesec. Lavovi. Lavovi, šta je to što vam se otvara s vašom osobom. Mislim da sam previše izvukla, vjerovatno s razlogom. Sad ćemo ovo dobro promešati. Mislim da jako puno gubim vrijeme, ali ako je za dobrobit, onda je ok. Ajde da vidimo. Lavovi, znak poznat mjesec. Šta možemo da kažemo za vas i za vašu osobu. Dobro, te su ispale, neka ih vjerovatno ima zašto. Lavovi, vi ćete otkriti neke laži, neke manipulacije. Osoba koja je bila manipulativna s vama želi rješenje. Osoba koja je bila previše gorda, ja bih tako rekla, želi da se otvori. Osoba koja se udaljila od vas, hajde da vidimo šta želi. Želi kontakt, komunikaciju. Da, osoba želi da vam se približi. I hoće. Ja bih rekla da osoba koja vas je u prošlosti nekako držala pod kumpluku, ja vidim da ovdje želi približavanje, odnosno približavanje i vi želite neke odgovore. Želite da se pokrenete. Lavovi, vi dolazite do jednog rješenja i do promjene, znači jako bitni razgovori s vašom osobom, da, jako bitna komunikacija. Ja mislim da ćete saznati neke jako bitne informacije vezano za vašu osobu. I mislim da će tu za vašu osobu, znači to su razgovori između vas i vaše osobe. Zašto karta lisice? Da vidimo šta sam ovdje izvukla. Da, znači ovdje karte žele da nam poruče ako ste kojim slučajem blokirani ili nemate kontakt, da dolazi do odblokiranja. I nemojte da sabotirate sami sebe jer ste jako kreativni, jako sposobni. Znači ono drugo što vidim ovdje, da vaša osoba smatra da je pogrešila i smatra da je ispala nefer i nekorektna i želi da se to riješi između vas u naredan period. Da.
Zna da je se ponela i pomalo detinjasto, zna da se ponela malo i arogantno, ali ova osoba šta želi još od vas, da vidimo. Da, bila je ona u nekim poteškoćama, možda postoji neka razlika ovdje. I ova osoba želi s vama da izbrišite neke prošle situacije koje su bile baš manipulativne. Tako da želi susret, želi razgovor i želi da se pokrenete, jednostavno da srušite neke zidove. Ne znam da li ćete lavovi dati šansu i priliku ovoj osobi, jer postoji još neko ko se zanima za vas, pa možete da budete poslovno povezani s ovom osobom, ne mora da znači. Neki će sigurno dati šansu za one koje su slobodne i nemaju nikog, gledaju ovo čitanje, ja vidim da imat ćete šansu za dve osobe i to može da bude neko poslovno povezan, ja bih tako rekla poslovno povezan, a neko može da bude jednostavno osoba koju vaš prijatelj iz vašeg okruženja. Da. Hajde da vidimo šta vam kažu ove kartice. Lavovi. Ja bih rekla da ćete vi toliko temperamentni da već negdje i osjećate promjene. Da, refleksija. Lek, vama dolazi lek, bukvalno lek, moram da prekrijem ovu kartu. I vreme da počnete da se pokrećete u pozitivnom smeru, pozitivne misli. Ajdemo još jednu. Da, dostignuće ono što ste željeli i okean večne ljubavi. E pa, da vidimo koja polja vam se otvaraju. Još to znači tako da uzmite ono što rezonuje, ono što ne odbacite. Tako da polja inostranstvo, polja putovanja lavovi. Vi pravite neki bitni presek, pripazite lavovi na neke, da, mogućnost da se, ne znam, poslovne mogućnosti, ali budite oprezni. Poslovne, definitivno, da vidimo samo na kartu kosa šta ćemo da dobijemo. Da, bit ćete između dve osobe ili dva posla. Pazite da vas neka osoba koja može da bude vazdušna energija, a ne mora da znači blokira. Znači kao u smislu vaše zamisli, ideje, hoće da vam nekako vaš uspeh ukrade. Ne znam da li je to uspeh, da li je to nešto poslovno, uglavnom pripazite tu. To je za moje lavove. Znači lavovi imat ćete dosta posla. Pozdrav za moje strelčeve, znači hajde da vidimo dešavanja na emotivnom polju, vi i vaša osoba u naredan period, znači zapratite me. To je besplatno, hajde da vidimo. Strelac, znak, podznak, mjesec, ja okrećem, mislim, ajde ovako ćemo. Sad ćemo promešati to. Strelac, znak, podznak, mjesec. Ono što smatrate da je vaše i da rezonuje, uzmite, ono što ne, dragi moji, odbacite, jer svako čitanje nije za svakoga i poruka stigne tamo gdje treba i kome treba. Znači, energija je generalna, nismo mi svi u istoj koži, tako da ovdje nam je potrebno još jedna karta za moje strelčeve. Ajde da izvučemo. Da vidimo šta smo mi otvorili. Ovo mi baš smeta. Strelčevi, vi ćete biti na jednoj raskrsnici s vašom osobom. Mislim da se dvoumite. Vaša osoba je jako ljuta, jako nervozna. Ali ja bih rekla da se neke
neki problemi, znači osoba vas je povredila, osoba vas je nekako ubola nekim svojim postupcima, ali vi ćete nekako to mudro savladati da vama dolazi još jedna osoba. Vama dolazi još jedna osoba, ja bih rekla ako ste u ljubavnom trouglu, četvorogu, ovdje vidimo dosta likove, dosta osobe, tako da strelčevi vi ćete biti između dvije osobe. Da, ovdje su dosta, mislim, izašlo nam je par, ja ne znam zašto, čak 2 para imamo. Mislim, ovdje se dešavaju. Ja bih rekla ovako, dragi moji strelči. Vi treba mudro da odlučite šta je najbolje za vas. Vi mudro treba da odlučite koja osoba treba da bude s vama, koga treba da otpustite, jer ovaj period vam je period kad odluke, tako bih rekla. Morate da stavite neku situaciju koja je jako toksična i loša po vas pod noge, odnosno da otpustite osobu koja je bila jako onako dominantna i bezobrazno mudra. Morate da otpustite. Vama dolazi nova osoba. Vama dolazi nova osoba, sasvim nova osoba. I ono kad bih ja rekla, vi ćete negdje, od vas se traži mudra odluka. Neki ćete imati šansu da razreše neku toksiku između vas i vaše osobe, znači oni koji žele da ostane u prošlosti. Imat ćete mudrost, imat ćete kontakt, imat ćete iz prošlosti, kažem, i uspjećete da razrešite prošlost. Odnosno, zašto je bilo sve u zavijenu formu, zašto vam nije išlo i tako dalje. Pričam 2 priče ovdje za strelčive. Znači, trebate da se odlučite na to šta je kvalitetno, a šta nije kvalitetno. Znači, da napravite jedan presek. Odnosno, pravit ćete vi presek. Za one koji se odlučuju za novu osobu, ja vidim svjetlost među osobu. Hajde da vidimo tu šta možemo da kažemo za novu osobu. Da. Da, ovo može da bude neko vaš prijatelj, poznanik, možda ste još uvijek u toj relaciji, ali ova osoba šta? Šta želi od vas ova osoba smatra da ste, ova osoba vas voli. Znači, ova osoba vas voli, tako da strelčivi vi ćete baš biti, ali vi nekako niste sigurni u ovoj osobi, znači nesigurno smatrate ono u smislu, ma daj, ali ovo je neko ko želi nešto stabilno s vama, tako da strelčivi imat ćete mogućnost da birate da li ćete ostati u prošlost ili produžiti dalje. Osoba može da bude ovan, može da bude rak, može da bude jarac, opet ovan. Ajde da vidimo bik, riba, lav. Može, ne mora da znači. Da, osoba je jako onako ponosna, svoja, ali nekako je slaba na vas. Ja bih rekla da je ova osoba udaljena od vas ili se bavi takvim poslom da često putuje. Vidite kako, osoba želi s vama da bude definitivno, ovo je neko iz krug vaših poznanika, tako da bih rekla da ova osoba želi nešto stabilno, ovo je neko ko vas želi za cijeli život, ne samo za 1 dan, 2 dana, znači, ali vi ste nesigurni. Hajde da izvučemo što nam kaže Tarot. Da, sudbinske promjene, znači ova osoba jeste neka možda osoba koja je već ostvarena, koja već ima, ne znam šta je sve, jako stabilna osoba, ali vi iz nekog razloga ovoj osobi ne verujete. Ajde da vidimo šta kažu ovdje karte za ovu osobu. Misterija, da, vi niste sigurni, ali uz ovu osobu osjećate mir, uz ovu osobu osjećate da je ovo nešto sveto, ovo je sveta ljubav. Dragi strelčivi, dolazi vam osoba koja može da bude udaljena i može da vam baš bukvalno da vas preporodi i isceli. Oni koji žele da ostanu sa osobom iz prošlosti
imat će šansu i priliku i mislim da će mudro razrešiti ovu energiju. Ovu nepovoljnu energiju, da vidimo kakva je to energija i zašto je tu prisutna. Hajde da vidimo. Znači, za moje strelčive dve priče, dva scenarija, koja je bila ova energija. Da, ovo je neka mlađa osoba, osoba iz prošlosti, osoba koja je mudro, na jedan lep, ono u smislu tajno podmuklo, na lep način htjela da vas vidi razdvojene. Da li će uspjeti? Ja bih rekla da ova osoba neće uspjeti da vas razdvoji za neke. Znači za neke je uspjela. Znači ova osoba nailazi na blokade. Vi uspostavljate opet kontakt, komunikaciju s vašom osobom. Vaša osoba ne može da vas zaboravi, da vas otpusti. Pričam za osobu, znači ovdje se otvaraju nove knjige, nove poglavlja, pričam za prvu priču. I vaša osoba smatra da još uvijek postoji nada za vas. Da. Tako da, dragi strelčivi, bit ćete pred velikim odlukama. Treća energija koja želi da dominira neće uspjeti, kod neke će sigurno uspjeti, ali hajde da damo malo pozitivnu energiju, da ne uspje ono što nije sveto, ne može da bude sveto. Tako da vidimo šta kažu simboli za vas. Da, beskonačna ljubav vas očekuje, strelčevi. Znači neko je ludo zaljubljen u vas, da znate. Ludo zaljubljen u vas. Mislim, non stop vučem srce. Hajde da vidimo na ovu zmiju šta ćemo da dobijemo. Stavit ćemo ovako. Neka se malo upije ta negativna energija. Da je malo prodrmamo. Hajde da vidimo šta je savjet, šta kaže duhovne karte. Ja vidim da vas ova osoba nanela dosta štete. Dosta štete, dosta gubitak u vaš život i na emotivno i poslovno polje. Na emotivno nam je bitno. Šta možemo da kažemo za ovu zmiju? Ja bih rekla da ova zmija doživjet će ono što ste vi. I ja bih, znači refleksija, sad se vraća ono što ste vi preživjeli. A vidim da ste u prošlosti preživjeli baš period koji je bio nepovoljan. Da, novi početak, pa koju priču da izaberete, vama predstoji novi početak, dragi moji, i rekla bih da dobro bi bilo da imate kraj sebe ametist, znači dobijate poruke s neba, znači pozitivan ishod, pa ja sam rekla i koju priču da izaberete. Strelčevi, šta mogu da vam poželim nego srećno. Ovdje mogu da kažem, nosite ametis u sebi i kao zaštitu od ove zmije, jer ova zmija vam je uradila dosta štete. Da, šta mogu da kažem još? Broj 3, to je sveto trojstvo. Opet broj 3, znači broj 3 je nešto bitno. Ovdje je neko da Arhangel Mihajlo. Tako da vidimo što smo samo izvukli za vas. Da, treba vam savjet, treba da se savjetujete i da prepoznate šta je dobro za vas, a šta nije. Da. Vrata su vam otvorena i vreme je da se pokrenete. Da. Tako da, dragi strelčevi, to bi bilo to. Šta vam kažu anđeli? Samo da vidimo. Na emotivno polje. Odlično.
ćete premostiti neke razlike. Arhangel Mihajlo opet, znači molitva u bliskoj budućnosti, znači pokrenite se i anđeli kažu da, sreća je na vašoj strani. Tako da, šta da vam poželim drugo nego budite oprezni, jer neko je još uvijek prisutan tu kao treća energija i sve što mogu da kažem, izaberite ono pravo. Kaže, ako verujete, ishod će biti pozitivan. Da, posvetite vreme sebi. Da, ključ je u vašim rukama. Pa i jeste kad ste između dvije osobe. Anđeli kažu, pre nego što odlučite da se dobro raspitate i razmislite, a vi to sigurno hoćete, mislim da izberite novi pravac. Izberite novi pravac, tako da, strelčevi, to bi bilo to. Ajdemo da vidimo na ovu zmiju šta ćemo da dobijemo. Da, ljubav će pobediti. Ovdje će ljubav pobediti. Nebo će vam pokazati put kako da se... jednostavno ta zmija ne mora da bude neka žena, jednostavno to može da bude neka životna situacija koja vas je udaljila od vaše osobe, ali vama dolazi preokret. Ja za moje strelčeve mogu da kažem da neko iz prošlosti jako puno pati i se kaje, ali vama dolazi neka nova osoba, tako da ćete imati šansu, priliku za jednu beskonačnu ljubav, za jednu novu ljubav i mogu da vam poželim srećno.